Današnja konferencija za štampu je sazvana, odbornici URS-a su sazvali današnju konferenciju zbog skandala koji se dogodio u subotu. Dakle, odbornici URS-a, nas 13, nismo dobili poziv za 10. sednicu Skupštine grada. To se nikada do sada nije dogodilo nigde u Srbiji, a da ja to znam. Možda jeste, ali nije. I to upravo govori o bahatosti sadašnje aktualne vlasti u gradu Zaječaru i o tome kakav odnos imaju prema opoziciji i prema građanima Zaječara. Zbog svega toga mi zahtevamo ostavku predsednika Skupštine grada ili sekretara Skupštine grada. Ko je od njih dvojice kriv za ovo što se desilo, ja ne želim da uđem u to, neka to oni objasne. Šta se tačno dogodilo? Sazvana je 9. sednica Skupštine grada za subotu u 12:30. Mi smo dobili pozive prethodnog dana između 20 i 22 za tu sednicu Skupštine. Na samoj 9. sednici zakazana je 10. odmah posle te, po poslovniku Skupštine grada. Oni koji nisu prisutni na toj sednici moraju da budu pozvani i obavešteni telefonom kako bi stigli da prisustvuju na sednicu koja je zakazana po hitnom postupku. Trebalo bi da bude iz naročito opravdanih razloga, ne smatram da su razlozi opravdani. Kao što znate, sve sednice do sada su sazvane po hitnom postupku, praktično neke i sat za sat. Nekad smo materijale dobijali u 18 sati za sednicu koja je u 19 sati. Ali ovo je zaista nezapamćen skandal da se 13 odbornika ili 26% odbornika, predstavnika građana, ne pozovu na sednicu Skupštine. I zbog toga zahtevamo od predsednika Skupštine da podnese ostavku, gospodina Saše Mirkovića, ili sekretara Skupštine. Mi ćemo kao odbornici koji nisu pozvani na sednicu da se obratimo nadležnom ministarstvu, to je Ministarstvo regionalnog razvoja i lokalne samouprave, jednom predstavkom i po nama zaista postoje svi elementi da se ta sednica Skupštine poništi, jer je ona nelegalna. Građani Zaječara nemaju uvid, niti imaju mogućnosti da preko svojih predstavnika na način predviđenim Zakonom o lokalnoj samoupravi, na način predviđenim Ustavom, statutom grada i poslovnikom Skupštine ispolje svoju volju preko svojih na izborima izabranih legalnih predstavnika, a istovremeno zbog načina sazivanja sednice, zbog loših uslova za rad javnosti, sednice ne smatramo javnim još uvek. Javnost u radu sednice Skupštine grada ne postoji za sada. Da budem do kraja iskren, čini mi se da je to malo popravljeno sada na 9. sednici, ali u prethodnih 7 sednice toga nije bilo. Isto tako činjenica da su sve sednice Skupštine zakazane po hitnom postupku dovoljno govori o odnosu prema materijalu koji se usvaja na sednicama Skupštine. O tome možemo da posebno razgovaramo, o činjenici da se budžet menja za 10 dana 2 puta i tako dalje i tako dalje. Dakle, jedna potpuno neozbiljna, nakaradna vlast koja uopšte ne poštuje niti zakone u ovoj zemlji, niti poslovnike. Ranije smo govorili o sukobu interesa, u Skupštini grada još uvek sedi načelnik okruga, Skupštinom predsedava pomoćnik ministra i tako dalje i tako dalje. Tu se ništa nije promenilo. Na sednici Skupštine u subotu, i to je sad posebna tema, ali o tome ćemo da pričamo u narednom periodu, osniva se Agencija za razvoj grada Zaječara, za strateški razvoj grada Zaječara, kao DOO, što Skupština ne može da osniva društvo sa ograničenom odgovornošću. I za direktora se bira Ljubomir Vučković.
trebao bi neko da odgovori ko je Ljubomir Vučković, to je 5. ili 6. osoba koja se u gradu postavlja na važnu funkciju, a da nije iz Zaječara. To je čovjek koji je bio direktor direkcije u Aleksandrovcu, više nije. Mislim da nije dovoljno u materiji, znači je javnosti poznat iz one afere oko koncerta Ane Bekute, Mrkonjića i tako dalje u Aleksandrovcu, kada je navodno za koncert Ane Bekute obećan neki kilometar puta više za Aleksandrovac.